Ovo je takozvana veštačka akumulacija. Čekaj, dužem B92 kiša. Ne staneš u bar. Weber to umbrella. Da, ovo je za mene. Ono koji bacili u reka. Ja gledam, pokušavam da vetar duva, ne mogu se pokreni kuda vuče struja, ako ima neki tok. Od ozgo ide kao, šta nam, plaša. Oba. Sad ovdje kao nešto kružno, strpno kuže. Jel ovdje postoji jednako, da, ide na ugled. Vidiš da je tamo. Kao da prebacuje tamo preko grada. Pazi, ako je to, onda smo na tome. Onda je znači bitno samo da je ova tačka malo više od one tačke tamo i mislim na koji. Jesu, pa evo to je to. Znači ako sad ustavi tu negde, onda možda pada i do jutru dalje do ovoga ništa. Samo će da ide tamo, iza i... Ali meni se čini da ovo plavi ovaj stek. Pa jebi ga, još uvijek ide gore, znaš? Da. Ja gledam po ovom uluku. Pratim neke tačke na uluku i... Ovo se diže. Dižiš? Da mi dižemo još jedan. Nema još. Gledaj. Poplavila Sava. Ajde, čujemo se bilo što ću daj. Ajde, čao. Da li da dignemo još jedan? Ili da dižemo na stolu. Znači, ti snimaš ovo dolice. Sve snimam. A? Sve snimam. Gdje je taj centar spasavanja? Gdje su ti ljudi? Specijalci? Gdje je taj Siniša Mali? Gdje je taj Vesić? Gdje su ta gomna? Džipovi. Bajero džipovi koji su u funkciji sada uvijek. Gdje je gospodin Vučić? Gdje šalje on to? Pa izblamirao se u Feketiću sada više nema... Ne, on u Sarajevo tamo daje inkubatore, djece. I preti Dodiku. A naša djeca nemaju vakcine, sad umiru nema vakcine, tako? Tako je. To je vlast. Kupujem za našu djecu. Sram da ih bude. Gdje je ta vojska? Pogledaj vojni odsek. Slikaj i ocu ovaj vojni odsek, vidi, molim te. Tu je arhiva koja je skupljena 100 godina. Evo ti, sada u vodi. Gdje je ta vojska? Gdje su ti generali? Gdje su ti godini? U hodniku je moj kartu čekanje jedno. Oni ne mogu da spase jedan vojni odsek. Kako da spase državu od neprijatelja? Objasni mi kako. Tako je. Je to vojska? Tako je. Gdje je ta vojska? Nema nikoga, gdje su? Pička i matka. Ide tamo voda, blika pide. Video, on je tamo kao. Prošlo je tamo, kada prošlo je tamo. Da. Se izgleda da je stvarno prelilo tamo. Dobro, mogu da prelivo i... To, samo Ne, vidiš da nabija tamo kartone znoje. kako neki na levo. Pa jedno na ograd, znači tamo je našao neki ograd. Gdje su to? Već sad sedna niko nije došao ovdje. U 12 sati kad je krenuo da se diže nivo vode, da voda dolazi. Znači niko nije došao da obiđe da vidi ovo. Evo već sad 15 sati nema niko. Arhiva propala. Hajde. To je odnos. Država je prema narodu, tako? Tako je. Boli I prema imovini. I prema narodu. Oni će to posle debelo da naplati. A nisu došli da pomognu da se spasi. To je država Srbija. To je vlast Srbije. I plus ovo smo očekivali, tako? Godinama kritična tačka. Ovo nije zapao za pola sata, tako? Dva dana kiše pada. To je što očekivao. Svi znaju da je ovo krizna tačka u Rakovici. Evo vidiš onu tešku paletu. Ona tačno pokazuje gdje ide. Je, super, odlično. Ona tačno pokazuje gdje.
Ali to je sulica, ali tamo. Ali dobro ide. Pa tamo si i napunilo. Tamo si napunilo, s te strane. Odavde je krenulo To je to, to je to. pored pošte. Ide ovamo. Znači ide voda ka nama, tako. Ne, ide tamo skroz. Ide u onom. U ogradu. tamo. U ogradu. Mi ćemo... Evo sad drugi stepek naš. Malo sreće. Stepenik se popolje. Da li imaš šemic dole, koliko imaš Zeki? Na gore 3-4 metra vode ima. Pa vidio, to je auto. A, evo ti. Ako je veliki auto, ovo je ovako. Trojka, 3 metra. Daj po metru najmanje. Minimum. Pa evo ti prozori koliko su. Evo, što je država Srbije? Gde su ti spasioci? Gde su ti čoveče? Ima ih 1000. Gde su ti vatrogasci? Gde su ti? Vojska bi trebala prvo da ima Gde je ta vojska? Ja ne znam. opremu da u ovakvim uslovima pomogne narodu, pa onda u ratu. Tačno. A ne, oni ne mogu u miru da sačuvaju narod bre od kiše jebote, da kamoli da nas napadne neko vreme. Pa to su plaćenici sad je. Sram im Možda bilo. su završili radno vreme. Sad su završili radno vreme, da. A Vučić ne da dnevno. Tako je, tako je. Ne da dnevno. Ne plaćaju vanredno sad, Evo, kiša pojačava. svaka čast Srbija. Šta ćemo se spašao mi od drugi red arhiva nećemo. Šta ćemo? Krenemo da čekamo Ajde još malo da čekam. Ajde čekaj još Mi smo ovdje u udruženju, došli smo da sklonimo arhivu u kojoj se nalazi 40.000 dokumenta naših boraca. Arhiva se mora spasiti, nema Boga. To nema dilema. To je naš život. Prepušteni sami sebi. Ja bi da digne bre, to se može dođe. Pogledajte molim, vi gledajte dole, djeca se dave, vidite ono dole. Vidite čovjeka, pogledajte. Čuli smo neprovereno da je majka i dete su davili Jeste. dole, da je nezbrinuta kuća. Da je kuća za Djeta Marija, Sigurno Bože počeo. dragi. bruka. Nijedno vozilo ispumpava vodu da ne... Ako imaju malo morala, daće ostavke večeras odmah. Ako Tako je, malo tako je. morala imaju. Cijela ta skupština rada ta govna. Znaš? Znam se oni slikaju bez kišobrana 3 minute za Vidi dok mu RTS voda. Pogledaj. i onda se Pogledaj sklone. dok mu voda. Da, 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 je. naš prođe. Onda se sklone za Molim! šampanom. Nije! Nisam je vidio uopšte. Sa krova ti neko viče tamo. Ne znam da je nisam vidio. Što traži deti. A ovi viču gore da je tamo. Ne vidimo tamo, nije čuo da gleda. Kako se zove? Marija zove se to, ko je naša dete tamo što. Sad nemaju Vučića da snimaju, sad mu nije popularno ovo malo. Gde je sada da Vučko spašava, gde je Vučko? Sram da ga bude, sram ga bilo.